plava zvezda, Mika Antić. Iza šuma, iza gora, iza reka, iza mora, žbunja, trava, opet noćas tebe čeka čudna neka zvezda plava, zvezda prava. Čak i ako ne veruješ, probaj toga da se setiš. Kad zažmuriš i kad zaspiš, ti pokušaj da je čuješ, da odletiš, da je stigneš i uhvatiš i sačuvaš kad se vratiš. Ali pazi, ako nije sasvim plava, sasvim prava, mora lepše da se spava, da se sanja do svitanja, mora dalje da se luta 300 puta, 500 puta, mora druga da se nađe, treća, peta, mora u snu da se zađe na kraj sveta i još dalje iza kraja do beskraja. Mora biti takve zvežde. Šta se čudiš? Pazi samo da je negde ne ispustiš dok se budiš. Pazi samo da se negde ne izgubi, ne povredi. Takva zvezda u životu mnogo znači, mnogo vredi. Ja ti neću reći šta je ova zvezda, plava zvezda, sjajna. Kad je nađeš, sam ćeš znati. Sad je tajna.